u Evropskoj uniji, Bože, što tamo kreće, ljudi na stupimetri, ludica, to nije normalno, bre, ono, osam banki kad napnuli, živnu, bre. Ono, samo krenje onda radi. Pa kad uvati onu hodalicu, pa kako... Pa idem, ponovo sam rođen, bre. Ta boja politika, sam normalna žena, jedna žena iz naroda, jedna... No, sad normalna, pa to je teška reći, normalna, da. Ali no, ja sam prošla sve ovo što i svi mi. Od ono. Od svi ponovamo. Ajša da šerif, meseči na batu, na to je bilo ludo. Ovaj. E, sećaš meseči na batu? E, svaka. I on ti meni ovako rupio po struka, kaljenja mu ruke na ramena, pa mi, tako smo mi, mi smo držali odstojanje, pa nije bilo ko sad, ovi mladi, nije bilo odma jezične, ne, nego, odma, to je bilo, to je sramota bio živ, ali pokažem, ajde još da pokažem. Moramo toliko daleko. Nije baš toliko bio, sad ti meni ruke ovdje slobodno, ne boj. Boga mi, ja volala scena da potreje. A vi kog samo krakaca, pa pogledaj, pa meni znači ruke u sedmom, ne da su mi, ne da su mi izrasle. Ja imam duže ruke nego noge, evo je to. Znači, bak su živi. Znači, ali ja sam uzlučao, rekao, ja ću, idemo s razdaljine, pa ću ja na kvarim da popuštam u aktorima. Znači, cic na mic, da mi pa ćete se stvrljiti. E, i ovaj, i ništa tako. A nemoj tu rukom sad izgleda. Kad si u sedmom razredu bez brusa, to bolje da te nema. Znači, ja ne da meni nije trebao, mislim, ja bila ravna kod Agnus, mislim, mislim, bila ravna, bila udubljena u stvari. Ali ovo, kakva majkin brus, mislim, ja bila naivna. To natrpalo ni do kolenja i to da, pa izvini, trpalo, mi smo trpale. Nismo mi malo ovo silikone kamione, nego trpa šta stigneš. Jer jeste, strpala, kaži, trpale. Trpala, i dođem tamo, jedna mi je ovdje, jedna ovdje. Tvoja drvene noge bilo, ali ti ono kada, onda kada oblačiš ona škripi. To se ne poseče, dobro je prošlo. Ovaj, i... Meni je muka od tih zavodi, od tih predrasud. Nema uče mojih vitamina. Kao ja treba da čekam, ne čekam, neću da čekam, viš došli sam da tražim ovu stvar koja mi pripada. Sve kojima pripada, meni pripada, to se vidi, prava sam, zdrava sam, lepa, simpatična, nenormalna. Borac sam, tek ćete da vidite kakav je gospodin borac. Ajde na pauzu iz tog trenutka. Ja već duže vremena nemam zašto da se uvatim. Nastavi tako, nije loše, ali budi veselije, ovo je zabavni program. Niko sam ti ja vesela.